Zdravo. Zdravo, Miki. Kako ste? Hvala na pitanju, dobro. A ti? Nije loš. Nije loš. Nije te bilo ovih dana sa nekim novim idejama? A, pa ne, nemam više s kim. Nemaju Bora. Boru proćeti ubili u mozak. Ja kažem, Boro, to nema veze, što je veze, još ja malo nagovorio ovaj da ga šale kako ga Miljan ubio zvacu. Nije mu dobro, hoći kući, ide gotovo, sve propa sveta, ima malo. Ja kažem, Boro, imali ste slično procenata, kad se to udupla, pa on, ne ti da čuje. Šta ja ovdje radim 4 mjeseca, inače on nešto Miljana baš ne gotivi, pa to teško palo, još malo to vlivam ja ulje na vatru, on se nervira, ne treba mu ništa, oće, ako čekaj, ušao se ovdje, se provožiš kao, Bora je jako zanimljiv i šarmantan i sve to, ali nesiguran u sebe i on pokušavam da mu tu nesu, da je nebitno, prosto to tek ima reali, traje još 5 mjeseci, ko živ, ko mrtav, možda pobedi do kraja i tasa, razumete? Ovo traje još dugo. Tako da ne treba da se sekira, on se razočara, kao da je smak svijeta. Kao da je smak svijeta što su procenili. Da neće ponovo da se smuva s macom. A on rekao nikako. Njemu proklinje sam sebe zbog toga. Sam sebe proklinje, sad mu je i ona kriva i svi su mu krivi i tako. Ne znam šta mu je. Kako tako čovjek ne sigla u sebe, to ne, nisam vidio u životu. A talentovan, za sve talentovan, ali džaba nesiguran, nekaj čovjek nesiguran. Ja sam, isto koji Jelena Glubović, klasičan diletant, šta god kaže, može, može. A ovi što su talentovani, oni, znaš, sumnjaju u sebe. Mi diletanti, šta god nas pitaš, može ovo? Ovo, kako ne bi moglo. Što si ti mene zvao? Miki, ja sam Drvo. Nisam te zvala. Drvo te je zvalo. Pa to sam mislio, veliki šef, to, Drvo. Mislio sam da malo razmisliš. Uzdam se u tebe da ćeš smisliti neki dobar šou za srpsku novu godinu. Udu tad može, kako ne, udu tad ima vremena, smislit ću dovoljno meni noćas da prespavam, da nešto smislim, smislit ću. Već imam neke ideje, ja sam imao ideje i za ovu novu godinu, ali dobro, bila je žurka isto lepa i sve to, ali ja sam imao sasvim drugu neku ideju, ali nema veze, pošto, evo već imam ideju jednu, to je slična kao za ovu. Kaži. Evo, moja ideja je ovakva. Pošto ovdje postoji 14-15 pevača koji su ovdje došli da biste promovisili, iako ja njih i vređam i svašta i ne mislim ništa to dobro što se tiče te muzike i kada mi se svi nebitno, ali opet, ajde im izađemo u susred. Gledaj sad ovo. Željni su svi da vide nekog svog. Nema informacije iz ponog sveta? Nema. Naprimjer, da se napravi da li bina, da li šta, da se stave one tople pečurkice, jer je ovo jako lijep prostor, gdje je Justin Bieber, pa ovaj taj, kako se je, park, pa ono gdje je jezero, greota, napraviti tu neku veliku žurku sa mnogo ljudi, to je lepo za slika. Ja sad posto koji Jelena Golubović da režiram, gle sad ovo, nema kontakta, ima ono ograda kao na koncertu, i mi što ne pevamo, mi smo svi na bini, ali iza ograde tu je obezbeđenje, tu je velika žurka, da od svakog od naših tih, od nas ukućena, da vidimo nekog, oni svi žele da vide rođaka, prijatelja, druga, drugaricu, to vi organizujete, oni dođu tu na žurku kod nas, počaste se popiju, vada su, ako mi nismo normalni, normalni su ti naši prijatelji, familija i to, neće se oni svađati ući među sobom, neće sigurno, vidim da su to uglavnom kogod bio pristojni ljudi, pristojan narod, nisu oni krivi što smo mi ovaki kakvi smo ispali. I ovi naši pevači, svako, pri tom i narodu će biti zanimljivo da svaki naš pevač spremi tačku, da otpeva po 4-5 pesama, možda dođu i gosti pevači, to možda traje žurka celu noć. I lepo za videti dođu ljudi, pa
tu su i vidimo te naše ćao, zdravo, šaljemo im poljubce spine, ali bili bi odvojeni od njih. Ali to je jedna od ideja, ali mogu još razvaditi. Jer zamislite žurka na otvoreno. Mogu da dođu ljudi iz produkcije i ove što menjaju baterije i ovi što nas gledaju. Nova godina je. Može i veliki šef da dođe da bude gost u publici kod nas isto da nas poseti. Može čak i da mu organizamo da izađe na biru da poželi isto novu godinu. Što ne bi bilo loše u suštini. Mislim da bi bila lepa žurka na otvorenom, a pevači bi se ovi naši promovisali, jer oni žele promociju. Svako bi spremio po 4 pesme, ima i dosta. I nek dođe onaj orkestar, onaj dobar orkestar što je pre bio. Isto što su bili onaj čovjek s harmonikom i ovim što... Tako, isto šulu svira onaj dječak mali. I to ne bi bilo loše. I plus mi vidimo naš, a mi ne, a ovi da ne znaju da će doći ti naš... Zamislite Teodorića kad vidi, jaj, mama, jaj! I to tako i ovi to, svi će super, oni mašu to, ono, sretna nova godina. Ali nema informacije iz polnog sveta, bili bi oni, publika bi bila, ima ono... Vidio sam to kad smo išli u prodavnicu, to je onako kao metalno, pa to stavi, pa tu tako, tu stane obezbeđenje, tu je publika, a mi smo ovde na bini, napravimo binu, stavimo te svetla da sijaju u nas i to. A i mi smo, ne pa evo mi džuskamo na bini, kao mi smo tu, kao nešto isto. Tako. A? To je na brzinu. Razmisliću o tvom predlogu, ali nije loše, nije. Ali razradit ću još plan, smislit ću još nešto. Pritom svi bi bili srećni što će vidjeti te nek,